Dobrodošli, braćo moje, na novi klip na kanalu. Možda sam malo pospan, to jesam, to je, mislim, surova istina, nažalost, ali neću da odustanem. Rekao sam sebi, neću da odustanem danas, danas. Ne sutra, ne juče, danas. Idemo za BG. Da, dobro ste čuli, idemo za BG. Idem kod Kukija malo za vikend, tako da ću da vam snimim, možda bude u dva dela vlog, ako budem imao materijala, pošto znate da ste vloger iskusni. Mislim, Canon XD 740A, tako da ono, brate, mislim, ima se, može se, tako da ono, što ja kenjam buraz, nisam ja dobro u glavu. Tako da, povremeno ću se javljati gde smo, šta radimo, da li jedemo, da li pijemo, snimit ćemo malo BG ako neko nije bio u BG u VTF. Tako da, eto, mislim, nadam se da će nam se svidi vlog i ako će nam se svidi, upalite like i subscribe, da, sad je stredo, trenutno sam teo šta sam teo da kažem. Sad je trenutno 10:05, ja u 11 imam bus, tako da sad imam na bus stanicu i idemo sledeća destinacija, autobuska stanica, pa onda sledeća destinacija je BG Beograd. Tako da vidimo se, vjerojatno na stanici ili u busu ću da vam snimim kao one ne timelapse, kako zove ono, nebitno. Snimit ćemo svašta, aj vozdra. Kakvo osvjetljenje, a? Bitches. Prirodno osvjetljenje je najljepše, nema tu šta. Vidite moj outfit, znači ovdje imamo trešu jedno 300 eura. Farmerice dobre kvalitete 700 eura i ovdje patike koje su u vrednosti od 1200 eura, tako da ono, kurčimo se na maks, idemo kod Kukija za BG, budite mi dobri i lajkite stream. Znači, kao što možete da vidite, napolju je vreme prelepo. Iskreno se nadam, pošto su danas najavljivali da će biti ovako vreme kao BG toplo, nekih 30 stepeni. Iskreno se nadam da neće padati kiša, to meni Kukiju ne bi značilo, tako da ono, vidjet ćemo, javljam vam sve. Nadamo se samo kiša da ne padne i to je to. Uff, pogledajte ko je zaboravio slušalice kući. Znači, bukvalno celo jutro pričam bilo kako će dobro da mu bude kad se vozim ovo ono u bus, slušam muziku, blejim ovo ono i zaboravio sam slušalice. Ali sreće, pa mi je sve blizu, pa sam se vratio, mogu sam da se vratim, imam vremena, jer za neki pola sata bi trebao stignem bus, tako da bi svakako čekao na stanici. Ovog sam bar šeto. I, by the way, odjedno mi je progrijalo sunce, tako da sam se skinuo majicu i boga mi je goću da se skinem još malo, tako da stanite do kraja klipa, goćete vidite Stefu golog. Evo smo u BG-u, znate ono naše. Kaži moj zgrada, molim te, brate. Znači ovo je naša zgrada. Moja, dobro, naša je. Pa naša, brate, delimo po pola, razumiješ. Tako da moramo malo beograđanski da pričamo sad da se navikavamo, jabote. Ja treba se javim ko, ali... Pa, tu je moj otac. Kao ljudi, ja sam Ognjen, ja sam inače finansijski menadžer. Da. On je moj life coach. I bavim se nekretninama, privatnim biznisom, fitnessom. Od svega pomalo, brate. Ne znam, brate, Ognjen, ko hoće da ga zaprati na Instagramu, žene na valte, slobodan je dače. Tako da, gde idemo, brate? Nama treba pomoć. Ići pešaka ili autobus. Pišite u komentarima. Ništa, eto, mi se to čisto sjajim, došli smo u BG. Idemo sad nešto da hasamo, znate, pošto moramo sad neke nove reči da koristimo u rečniku u našem vokabularu, pošto je BG ipak druga stvar. Džungla. Da, tako da idemo da nešto da jedemo i postavimo do Kneza. Tamo imamo da upoznamo neke TikTokere, da se slikamo s TikTokerima. Evo smo ovde, znači, izdešavalo se dosta toga, nisam snimao, ne znam nešto nisam snimao. Uglavnom, tu smo sa... Dođi, Tiksi! Ako imate TikTok, znate ko je. Tiksica, zabratite obavezno i na YouTube-u Tiksica. I na TikToku i na Instagramu. Svuda. Viće sigurno u opisu klipa njen kanal. Tako da ono, zabratite, bacite pogled. Bolje snim od mene vlogove, majke mi. Češ ti da vlogaš, bolje vlogaš od mene. Ćao ljudi, ja sam Tiksica, ovde pored mene je Stefa, pored je Vanja. Sad ćemo da vam kažemo ko se sve još nalazi sa nama. Ovo je Stefanov drug, koji se zove Ognjen. Ovo je Nikola. Hi. Ovo je Filip. Ovo je Elvis. Ovo je Tamara, ovo je Miloš. Ovo je od Stefe. Ovo je Stefke.
i ovo je Volja. I sad, i ovo je mali Vuk Jovana. I to je to. E, sad smo predstavili sredstva kojima smo ovde. Može slika? Može. Morat će Dixi da se slika. Šetamo malo knezom, pa ćemo da imamo gde ćemo dalje, šta ćemo. Mnogo nas ima, tako da ne znam, majke do 15. Mnogo nas ima, ali smo... Ali smo šta? Bio namjer. Idemo malo još. Ne znam ni da ćemo idemo, ali idemo samo negde kao budale, tako da javljam se kasnije, ne znam kad, kad bude mogo, tako da to je to. E. To je to. Goodbye. Evo nas ovde, ne znam gde smo, kao što ne znam uopšte gde smo ceo dan i pogubljen sam skoro, znači non stop neki novi ljudi, neka nova ekipa, nemam pojma ni s kim sedim ni šta radim, boga mi. Tako da sad smo došli negde na nekoj ploči, tu se slikaju, snimaju TikTokove, pogajbi i to, znači kao MC Stojan Style. Ja sam ovde biciklo. On prosi ovde, znači evo sad ću samo... Daj neki like. Evo brate, da ne vadim sad pare da se, evo novčanic, evo brate moj. Hvala ti, neki... dobro ću čekati. E, ličnu kartu mi daj, ovo. Tako da tu smo malo blejimom, nemam pojma ni ja kažem opet gde sam ni šta sam, ali eto, čisto sjajam, ja ne znam da vlogam. Ja ne znam da vlogam, mogu odmah da se ogradim, nemam pojma da vlogujem, ali mislim šta je tu je, naučit ću se. Treba će mi za budućnost možda nekad. Javit ću se nekad kasnije, možda vam snim malo knez, kao ono lazy, transition to bić. Okej. Tako da, čujemo se poslije. Evo nas kod hrama Svjetoga Save, bio dobar čovjek. Jeli smo u Milki, palačinke zaboravio sam da snimim. To ćemo da isječemo, brate. Baš sam sniku, brate. Mnogo mi si jela palačinka, brate. Nisu te humani koje palačinke. Reklama za Milki, sponzorstvo smo dobili, tako da lagana pričica. Tako da idemo nekim uličicama, pitaj. Evo ga Milki, brate. It was at this moment that he knew. He fucked up. Majke ti. Mi smo bili krug. True! A hram iza nas bio. To ti kažem malo prije. Javim se poslije. Javi se. Ćao. Bili smo... Sad smo gledali knjeze Mihajla, inače on je vlada Srbiji. Ajmo da čujemo istoriju. Ajmo. Hiljadi. Čekaj, nađem na Google vrat. Ajde, brzo. I on je tu jašao konja. Njegov konj se zove Šarac. Nije, lo. Propali smo ko Grčka, brate. Uglavnom, blejim ovde sad, niđe veze. Tu ovde ne znam šta radimo, ne veze kao ovde. Čekamo da se nešto... A, čekamo, ti si su i lale, tako bude da dobro. Čekamo njih, išli smo da jedemo, kažem opet palačinke malo pre. Kad sam vas naglo prekinuo zato što sam teo da bijem ovog mamlaza, jer smo mi bili krugove i krugove, umjesto da samo odemo tamo gde trebamo da odemo, mi smo bili 14 kruga uzbrdo i nizbrdo, štafeta, razumeš, po 100 metara, tako da ono, vrat, crkli smo. I evo sad smo sjeli kod konja i čekamo njih, pa idemo negde vratno na piću, nešto. I malo da isčilamo s njima, do jedno 6-7 ujutru. I onda opet cijela nedelja, ne bi. Tako da, ovo će vjerojatno biti u dva dela ovaj vlog, zašto ne mogu sve da snimu odjedno. Da, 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 minuta. Da, ne, ne, da, ovo će da traje 10 minuta, da bi dobio pare od monetization. Ništa, eto, možda je ovo kraj prvog vloga, a možda i nije, tako da ako nešto još vidim zanimljivo snimit ću, ali ako ne, eto, to bi bilo... Umo, sutra ima dobar kontent, tako spremite se. Uuuu, jao, bolje se strpiti, gledajte sutra vlog. Tako da budite mi dobri, čujemo se, ali me ruka boli, kao da držim Canon 500D4, 8, brate. Tako da, to je to, hoćeš da budeš klip? Nope. Tako da, eto, to je to, lajkite stream, ko nije pred... Ne, stream, bre, klip. Lajkite klip, ko nije, pretplatite se ako niste, da posledite član uloga najjače pačiće na Balkanu, a vi se vidimo u sledećem klipu, ćao! Dobar dan, dobri narode, dobro jutro svim ranoranjocima. Trenutno je, ne znam koliko se vidi, fucking...
3 do 5. Rano, nismo spavali ništa. Gledali smo sa Nikolom Bojčićem, Tiksicom i sa Laletom. Tako da smo bili kod njih, sve vreme provodili s njima. I evo sad idemo kući kroz neki novi put, pošto Kuki zna da eksperimentiše sad kad treba da spavamo. I hladno je, haos, najbolje smo tako da ono, brat. Idemo da spavamo i verovatno, mislio sam da budu dva vloga, ali bit će verovatno samo jedan, jer nema materijala. Nema materijala za dva vloga. Kako mislite da može ovdje? Nema materijala za dva vloga, tako da ono, bit će u jedan, ali kao dan jedan, dan dva. Eto, napravit ćemo mi sutra neki kontent, tako da ono, stay tuned i vidimo se sutra kad budemo ustali. Ajde, laku noć. Novo jutro, novi dan, nove pobjede. New day is new beginning. Svaki dan je novi početak. Dobro jutro. Koliko sat ima? 12.20. Ustali smo negdje oko 11. Idemo dalje. Danas očekujte nešto jako lepo. Trebalo bi da idemo u muzej iluzija. To bi bilo bar koliko toliko više zanimljivo nego samo vlog. Kao, evo smo ovdje, evo smo ne. I kao malo naš čisto za promjenu. Tako da vidit ćemo, mislim ono, svako ću da vam snimim ono, ako bude šta zanimljivo. Probat ću malo više da snimam BG, da bi imao malo onako lepše kadrove, ne samo mene i ovu moju glavu. Tako da to je to, mislim, like klip ko nije. Ja ne znam da će ovo da bude dva dela, neće, mislim da neće, ali trebalo bi da bude jedan klip. Da, imamo se posle. Peace. Evo nas na Kališu, vežba čovjek dance, vamo ovdje se fotoshootinguju, ne pojma ni ja. Tako da ono, sad smo na Kališ, vidjet ću da iskombinujem nešto da bude u jedan deo cijel vlog, ako je to moguće, ako nije, šta da radim, ja već tih se to dovolj, šta radim, ne pojma ni ja. Snimaš TikTok, šta radiš? Da. Tako da, ne znam, javit ću se kasnije, možda nek, budemo neki kafiće, našto nemam pojma. A to je u principu to, mislim. Ja mislim da sam izdoktorirao ovaj vlog, pa ćemo da vidimo kako sam ga snimao i šta sam uradio, bro. Nemam pojma, nemam predstavu kakvi će da bude ni ništa, ali nadam se će biti okej. Okay. So beautiful, man. Evo, završili smo, ma brat, sad kažem ono moje, završili smo sa posljednjem pićem, da, ovdje je Gibros. Ako ne znate, svi se subscribe na Gibros kanal, reklamirajte me posle, platio sam u pare, čuti. Tako da ono, idemo sad, završili smo sve manje više, idemo sad negdje još da izbojimo malo, da išetamo, idem na stanicu, pa vidjet ću posle vrlo na stanicu da se javim i kući i sve. Platio me. Ne se znaš. Brate, šta hoćeš reći? Pa da, mogu i 30 dam, brate. Mogu i na 50 da zaokružim, brate. To. A platim me za neke druge usluge. To nije za klip. Ne mogu više. Otpali mi noge, brate. Da znate samo da treba da lajkujete video. To sam dobro da kažem. I da ga zapratite na Instagramu i na TikToku. Naravno, Stefan, da dobro napišu tu negdje Instagram. Kako si upisao na Instagram? Živan iz 1931, TikTok je Živan iz 31. Ma i na TikTok se reklamiraš, a? Zate. Sad mi vrati 50 dina. Evo. Eto, pa čujemo se posle kad budem, ne znam, još. Ajde, čao.
Znači, koga da okrivim za ovo ludilo? Tiksice, javi se u moj vlog, slobodno. Ovo je posljednji put kad je Tiksica živa, tako da znate. Inače, ukoliko zakasnimo na bus, ubit će me Stefa. Eto, idemo sad u gradski bus smo i posle idemo na odmah idemo na stanicu. Imam bus u 7, a sad je pola 7, a treba nam pola sata do stanice, tako da pite Boga da ću da stignemo, iskreno sam da hoću. Tako da bit će veselo. I eto, manje više avantura je gotova. Nadam se da će nam se svidi vlog, ne znam šta sam sve pričao, ne znam šta sve radio. Verovatno ću kući da odjavim vlog onako kompletno i da dam neke celokupne utiske. Još nešto da kažem vezano za to i nadam se da će biti u dva dela, pošto sam baš dosta snimao. Drago mi je da sam upoznao dosta ljudi preko TikToka i evo danas se družim s njima, tako da ono. Ja ne znam kako će ovo sve ispadne, ja sam snimao, pite Boga šta sve snimao. Ne znam kako će ni zaista ni ništa, ali eto, nadamo se da će biti okej. Danas da me nešto čujete, javljam se ili u bus ili kad dođem kući za odjevo vloga i to je to. Like the clip. Evo mene kući, znači bukvalno sam došao negde pre 2 sata kući, ali sam zaboravio da snimim ovaj odjavni deo, sad mu hvati umor, znači samo da snimim ovaj bežim da spavam, ne mogu više. Ne znam kada će ovaj vlog da izađe, trebao bi da izađe možda nekad u sredu ili četvrtak da gledate, 17-18. Juna, tako da ono, stvarno ne znam kako će da ispadne vlog, snimio sam par lepih kadrova, snimao sam ono fino, pofino snimao, tako da vidjet ćemo kako će da ispadne vlog, iskreno još nije zeditovan, tako da ne znam, vi sad znate kako ispao vlog, ja ne znam. Ali eto, nadam se da vam se svidao vlog, nadam se da vam se svidalo sve to što sam uradio, iako ne znam šta sam uradio. I ono što sam htio da kažem je da, eto, jedna od jako pozitivnih strana društvenih mreža je ta što upoznajete nove ljude, novo društvo. I to je nekako jako, jako lepa pozitivna strana društvenih mreža. Kao što, eto, preko TikToka sam upoznao Tiksicu, Laleta, Nikolu i ostalu ekipu koja je bila tamo. Jednostavno, predragi su mi svi, tako da ono, drago mi je da sam, ako malo gledam, ako mrdam vamo pogled na desno, to je zato što mi se spava, pa me vuče na krevet. Bukvalno ono, jednostavno, nešto najlepše, majke mi, jednostavno sklapanje novih prijateljstva i tako dalje, tako da ono, drago mi je da sam vas upoznao, vi koji gledate TikTokeri, tako da, I love you. I eto, to je u principu to, tako da ono, iskreno se nadam, kažem opet da će da se svidi vlog, odjavljujem kao 1-4 sata klipa, ne veze. Lajkujte klip ako niste, u znak podrške i lajkite ako želite još vlogova. Biće naravno sve bolji i bolji s vremena na vreme. I to je u principu to, tako da odoh da spavam, mrtav sam od silnog hodanja. Prepešačili smo nekih 25 km otprilike, možda malo manje, za 2 dana. Tako da baš sam najebo što se tiče toga, premoran sam i odoh da spavam. Pa kad budem zeditovao sam, a vi ćete gledati uskoro. Tako da hvala vam puno što me pratite, što me gledate. I nadam se da ćete da podržite vlog. Pišite u komentarima još šta bi volili još da vidite na kanalu što se tiče klipova. Neću često da ih izbacujem, ali eto kad izbacim, eto pišite šta bi volili da vidite. To je to. Budite mi dobri, budite mi pametni, nasmejani i čujemo se u nekom sljedećih klipova. Ćao!